Pa ja ne znam, valjda to što sam dupli lav u horoskopu ili ne znam, neka energija, možda što sam rođen na Svetog Iliju. Malo se šalim, pa ne znam, imam stvarno tu, ta energija postoji još uvek, godine su tu, godine nas polako stižu, to se već... I vidi po ovoj belini... U najboljim se godinama. Da, ali ta energija još uvek stoji, ja stvarno pratim sve, neko mi kaže da je to nepotrebno, da ja malo preterujem, ali ja stvarno pratim sve u firmi od... Ama vi ste u parku bili svakog dana dok su radnici radili. Tako je, do parkova, do kontejnera, do svih lokacija gde se nešto radi. Ne znam, eto, tako sam navikao, tako mislim da treba da se radi. Ja tako radim i to eto daje rezultate. Sav ovaj pozitivni rad je verovatno i deo tog mog organizacionog potencijala, te moje energije, normalno zajedno sa svim ovim dobrim saradnicima, sa svim onim dobrim, pa i sa jednim malim brojem loših radnika, mi uvek stvaramo i pravimo te rezultate. I ja sam zadovoljan. Hoću na kraju da kažem da radimo puno toga što, eto, ponekad i ne naplatimo, što je deo naše, ne znam, dobre volje ili... naš poklon gradu ili mesnim zajednicama ili nekom selu, dakle sarađujemo sa, bukvalno sa svima, i sa školama, i sa manastirima, i sa crkvima, i sa crkvama, i sa mesnim zajednicama, i sa sportskim klubovima. Izvrsna je naša komunikacija, naša saradnja. Evo sada smo imali veliki posao oko peglane, oko sajma peglane Kovašce, dakle trebali smo da dole obezbedimo 31-2 tezge, da prebacimo, da vratimo, bile je tu neviđena gužva. Niko to nije pomenuo. Da, bila je velika gužva i u subotu i u nedelju, naši radnici su bili dole, bilo je dosta ljudi, što znači dosta smeća, dosta... prljanja prostora, sve smo mi to nekako uradili, nije bilo nekih primedbi. Podržavamo gradske stadione, zimska služba, to nam je dodatak na sve one komunalne delatnosti. Evo sad sreća, nema snega pa smo kao malo komotni, znači prošla zima je bila, sećamo se sa puno snega. Tako da se puno radi, ja to stalno želim da spomenem, ne zbog mene, već zbog ovih mojih ljudi, mojih radnika tu koji sve to trebaju da urade. Želim da ljudi stvarno promene onu neku sliku o javnim preduzećima, da je to lepota, tu se sedi, živi, uživa i ko zna šta već radi. Naši ljudi mnogo rade, stvarno puno, puno, puno obaveza. I u teškim uslovima. Moraju, tako je, u raznoraznim uslovima, i u hladnom, i u pretoplom. Oni moraju da sve to urade, to je njihova obaveza. A kažem, sve smo manje i manje, tako da se te ogromne obaveze dele na sve manji broj ljudi. I voleo bi da naši građani to znaju i da te naše ljude poštuju. Ogroman, veliki broj, ajde da ne po peti put kažemo to, ogroman, veliki broj naših građana često pozove da pohvali nekog radnika. Jao što vam je ovaj divan, jao kako je on to lepo uradio. Znači mi to puno da ljudi vide to. Znači to tim radnicima koji su na ulici da znaju da je neko rekao lepu reč o njima, ako su plate ostale zamrznute, ali eto, i ta lepa reč dosta znači. Mislio sam da ovim pitanjem završim razgovor, međutim, dok ste govorili, palo mi je na um jedan detalj koji moram da kažem, ja sam to napisao na portalu, jedan od vaših radnika ima trenutno dosta tešku porodičnu situaciju i rekao je da su Boban Tolić i komunalac, on radi kod vas, pomogli. To je samo jedan od slučajeva koje vi razumete i pomažete. Da, pa nažalost živimo u takvoj ekonomskoj situaciji, takvo nam je stanje, takvi smo sa parama, takvo nam je zdravstvo, takva nam je država na kraju da ne mogu se sagledati te najteže situacije, pa je onda normalno da se pomaže. Pomažemo mi i našim radnicima, pomažemo i drugim ljudima, drugim Piroćancima. Na kraju pomažu svi i lepo je da su u takvim situacijama, pomogne da se i te životne borbe nekako dobiju i da ljudi nastave da lepo i zdravo žive. I tu, kažem, eto, nas ima, pomažemo svima, kolika je ta pomoć, to je pitanje, uvek tu treba dosta para, ali se, eto, pokaže bar ta dobra volja, naša energija da
i u tim, kažem... Da svoje radnike ne zaboravljate. Tako je, da u tim najtežim situacijama ljudima pomognem.